Već godinama donosim najbolje savete, recepte naših najboljih fitoterapeuta. Sada sam odlučio da predstavim proizvod koji će svima omogućiti da se na lakši način brinete o svome zdravlju. Reč je o neverovatnom blenderu. Džemom od kore lubenice održavajte svoje srce zdravim. Većina nas pojede samo deo lubenice, slatki crveni deo, dok se kora baca kao otpad. Beli deo kore lubenice naziva se albedo i sadrži ogromne količine vitamina C, vitamina B i citrulina, aminokiseline koja poboljšava cirkulaciju krvi i održava zdravlje srca. Ako ne možete da jedete koru od lubenice, možete pripremiti domaći ukusan i pre svega zdrav džem. Hajde da ne gubimo vreme i pripremimo ovaj fantastični džem. Zelenu koru od lubenice očistite nožem ili strugačem krompira, iseckajte na kockice i stavite u blender. Dodajte pola limunovog soka, šećer, 2 do 3 kašike zavisno koliko slatko želite da dobijete i 1 decilitar vode. Preko telefona ili na blenderu uključite džem 30 minuta, dobit ćete fantastičan, jeftin i zdrav džem. Ukoliko vam je džem redak, ponovite postupak kako bi voda isparila ili dodajte džem fiks na početku kuvanja. Ukoliko kuvate drugi put, skinite mali otvor kako bi voda brže isparila a džem bio gušći. Prijetno vam bilo! Dobro je znati čišćenje Xiaomi blendera. Održavanje je vrlo jednostavno, sipajte vodu, dodajte deterđent za pranje sudova i izaberite mod čišćenja. Blender će očistiti najvećom brzinom i tako vam uštedeti vreme. Vama ostaje samo da ga isperete od sapunice.